Dobar dan Marko, dobar dan Brejane. Ćao! Evo ponovo drugi susret za koliko? Za nedelju dana, niste u svađi? Pa ne, pa sve učestali su ovi susreti, tako da to ne govori o svađi, već suprotno. Susreti su nam redovni, ali kao što vidite, mesto je sasvim drugačije nego prošli put. Tačno, da ste pošto ugledali. Znači da su nam planili neki ideali, pogledajte samo... Širom dijapazon mesta na kojima se susreće. Ovo je pogotovo, kaže, pregotovo što 10 godina ti ne ide. Tako da smo sad u neku malo... Znači, ona je svađa preko Instagrama je bila fora neka, da kažem. Pa mi smo se uvek svađali iz fore, do duše, kada pogledam. Pa realno. Ne, znači, ja sam htio samo ljudima da pokažem ono kao, pošto dosta njih radi lažno neki marketing, tako fake priča, pogotovo ljudi iz zadruge, kada izađu, tako baziraju se na nekim rastom. Da, lažno umiru, lažno se odaju, lažno sve, još tamo sahrane i lažne svadbe ima. Realno. Pa što mi ne bi se lažno sprdali po Instagramu? Realno. Čisto da vidi kako ti je i on pa mu kreće, bravo, neka si, što, šta je bilo, otkud to, Čentović ti je pa oko kad si da se plakala, što si mu sad to nevam ku leđa jako otvore. Dobro, ti si se za novu godinu da je nekog sreća mi izvinio i javno Đedoviću, to je to Marko prihvatio i Franu. Nije, nije to bilo izvinjenje, mi smo se i tamo. Da, ali pomirili. Sam ja uopšte kada je bilo pitanje kao kako bi sad celu godinu kao tu... Sumirao, da. Se sumira cela godina pošto mu se svašta izdržava. Svega. Dobro, ja mislim da si ti kao osoba koja se... A i prošle i ove godine, ja mislim da, ne znam da li ima neka osoba koja ima ovo više preokreta u životu za ove dve godine od tebe. Pa ne znam, evo sad ćemo da provjerim. I ima one, ima, jedno ništa su promenili polju, što nisu radili. Što sam da, još mi to ostalo da uradim, ja sam rekao... Pa dobro, ima vremena do kraja godine. Stavit ću jednu sisu, još jednu, neku sa jednom sisu. Reci mi kad smo kod tjeti izvinjenja, ne znam da li si video, pošto ti tada pomenuo i Sandru Rešić, ona nije prihvatila tvoje izvinjenje, kaže kako će lično. E, a sad ti razumeš po čemu što ja sam trebao da se svađam sa... Pa da, bro. Susret s prazniku, rada, o neradnicima. Pa ne jutro sam rekao, ja sam rekao. A realno ona fali ovde sad trenutno. Ko fali? Sandra. Ko fali ovde? Te, druže, ne fali niko, razumeš, meni sam uvijek da je tada dovoljan i to ti je to, razumeš, žakom od sto. Šta mene bio, ko će te hrtiti se njeniko neće? To uopšte nije da do mene biti bilo što ja sam svoje rekao, to sad tako kako hoće da se vuče kroz medije, meni ne interesuje. Svaki ima pravo da kaže, važi, ne zanima mi, to je to, ako hoće neku drugu raspravu i to ja to odmah sečam, pa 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 i gotovo priča. Marko, ti si... To su stvari koje sam ja komentarisao, ja stvarno ne komentarišam stvari van reality-a, ja sam super, u super odnosima i sa Dejanom i sa Sandrom i tako će i ostalo. A si pokušavao možda nekad ti da ih pomiriš? Ne, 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 pa ovako bi izrazili želju. Ja bih, pa u slučaju da ja namećem nešto svoje, ne. Ima svako pravo da se sedi s kim hoće, da radi s kim hoće, da se roka s kim hoće, da, ajde, da ne moraš da me cenzuriš, da radi sve u svom životu što hoće, pa čak i da prihvati ovo, i da prihvati ovo, ima apsolutno svako pravo ono što sam izdao. I javno, tako da ne kradeš, tako da hoće, sve je dobro dok mene ne tiraju, a od mene ako traže pomoć ili nešto bilo šta, ja sam tu. I ostalo, ako tražiš od Jerovića, on ti je tu. Da, to sve. Tu je još brži. Sve. Meni fali sada neko, meni lično fali, neko mog profila unutra. E to ste baš teo sveće da fali, na primjer, Dejan, ali ne Dejan u smislu Dejana koji ima priču i ona dešavanja. To mi ne fali, to mi je katastrofa. Nego komentator, da. Nego Dejan da ih osovi ljudski i da ustane i da kaže svakome šta ima. Veruj mi, te priče, da bi oni izašli, da bi otišli, da bi ovo, da bi ono to bi jednom pokušali, kad bi se vratili na drugi put, videli bi da od toga vajde nema. To su svi pokušavali. Znaš, i onda, kada vidim i kada čujem, da kažu, joj, joj, šta bre, joj. Oni su se druže svodili, razvodili, švalerisali, varali. I svo troje su bolje prošli od mene, jer sam ja sa svo troje, nažalost, bio to. Da. Razumeš? Ja sam prepredno s Filom ljudi smršao. Znaš, to je svako imao neku svoju... Znaš, a šta ćemo s ljudima kojima je neko... To sam baš negdje juče ili prekjuče rekao. Šta ćemo s ljudima kojima je neko u tu boravku u reality promijenilo? Da. Šta je... To su problemi, ljudi. To je maco problem. A to... Emotivne prirode, da jesu i to problemi. Ali stepenom reakcije, niko se od nas ko je imao neki slučaj na polju, nažalost, se nije prevrnuo u krevet, ležao po pet dana, ko što evo sad kao, evo mi, si vrhunac bez bahatosti, bez obrazluka, da učesnik jedan ustane, u ovom slučaju, ustane i kaže, ako voditelji ne demantuju šta je neko na polju rekao s kim sam se ja rokala, ja neću kaži učesnik, pa ne moraš, ajde. To je druže,
Zadruga je toliko gigantski projekat, te da svi da izađu, da uvedemo nove, će full biti klasa. Te priče, bilo priče mi kada je bilo ono pitanje gledovaca. Da, ti za... Kad se pričao? Pa da! Za peglanje. Vidi, to je bilo i napolj. I pritom ja da te napojem, pa sam ti ja držao sreću. Mm. Čedović da dođe kaže, znaš, nije tebe taj i taj. Zato si mi rekao, Čedović, tebi je jedino dobro što se družiš samo svih tih ljudi sa mnom. Od mene te glava ne boli, razumiješ, ja mi je, Čedović, nek potvrde. A on je sve branio, kako je branio. Pa nije to. Na primjer, emocije su mene osuđivali tada, a sada su učesnici u realityu, mnogo gore stvari rade, ne mnogo, ne mogu da mi priđu sa nekim scenama, a mene su za sitnicu razmosili, komentarisali. Postavljali pitanje, jel da su čekali iku istine da dođu da me demoliraju sa sitnicom? Da kako možeš u Arani, on je čovjek takav, on nije normalan. Razumeš, on je takav čovjek i on to i napolju radi isto tako. On isto to tako radi. On čovjek parkira kola negdje gdje je besplatno, pa ide trotinetom. Pa da bi, ta man prodao bubrek si po benzincom ti nije pede. To nije, zato što, ako se parkiram, plati parking. Pa plati ovo, pa neko će ga ovako lijepo ušuškati. Ali to je ljudska priroda njegova takva, jednostavno nam nekome je bilo neshvatljivo možda što je kakva to priroda lepta jego. Razumeš, ja bi se začudio, znaš koga briga druže, meni kad ja te patim, a to traje dva dana, znaš, ne interesuje me ni da li mi je mačak gladan, kaže mi ova ni brini o njemu, ni da li ne znam, da li je umro komšija, da li ovo ne zanima me, ja patim. E, iz aspekta nekog ko tako pati dva dana, ali vjerovatno zbog toga mene brže prođe. Ja ne znam što je Seka Samić rekla, izgleda ja nikad nisam bolela. Znači, ja ne mogu da shvatim, ja nisam mogao da shvatim tolike, da. Ali ljudi imaju različite načine podnošenja nekih stvari. Ja razumem, moja sestra je motivnija 358 puta od mene, ja ne mogu njene reakcije da shvatim. Razumem, ona na primjer čuti, iznervira se pa se učuti, a ja, na primjer, kad je tako, ja bi samo lijepo razumijem. I onda jednostavno drugačije patimo, drugačije, i onda iz tih aspekata negdje drugačije i ocenjujemo situaciju. Ja nisam mogao da verujem da on toliko pati u nekim određenim trenucima, a onda kad sam video stvarno, ne može čovjek da plače onako na silu i da se zaobliči na silu, to ne može. Da. Da sam te pijen malo prije kad si rekao da tebe su prozivali za neke stvari, a sad radi gore. Baš sam čitao neke komentare, na primjer car, on je stalno prozivao i tebe i Dalilu za kao alavost, da krijete stvari, da štetite to, a on sad na primjer u EHB-u je bukvalno napravio ono ostavu, da li si mislio na tako nešto ili možda na... Kompletno svakog učesnika koji je bio u petici, sad u žetici, iste stvari, mnogo gore. I hrana, i ljubavni odnosti, i to pomirenje, pa svađe, pa menjenje partnera, pa ono. Da. Znači, katastrofa što se radi. Dosta njih po uzoru na ono što je Dejan prošle godine uradio sam, već juče ili prekjuče je pričalo, ej, čuvam neke stvari na kraju da podelim kod Dejan. Da li da tebi su najviše prozivali za to? Marija Kulić je počela da kopira Dejana Drakovića. Znači, on svake... Evo mi još da vam kažem, nema ništa da kažem. Ona kaže, to ću ja na kraju sve kod Dejan, ne s poslastice slatkiše, sa ono što si stavio ispod kreveta i krio tamo po onim kesama. Znaš, a na primjer, optuživali su ga za takve neke stvari, a na primjer ne postoji stvar da sam utražio da mi nije dao. Ne postoji stvar i kad smo se svađali, i kad nismo se svađali, i kad smo se mirili, i kad se nismo mirili, i kad smo bili u ljubavi, i kad nismo bili u ljubavi. Razumeš? Na primjer, znaš ono, a ima i drugi ljudi isto tako. I drugi ljudi isto tako. Znaš, ono traži mu guaranu pred sastanak, a onda na sastanak ustane i kaže, džubre jedno koje sklaniš guarane pod krevet. Nema ono ovdje za jeba. I moram ti kažem isto tako da je mnogo teže biti voditelj nego učesnik. Jel da? Pohu mi je i ove sve tražno. Moram ti kažem, to mi je trenutno najteže da izbalansiram, maksimalno se trudim, najteže mi je da izbalansiram kada gledam i sva sreća, pa sam subotom i nedeljom tamo, subotom kad su nominacije, i tu se negdje kontrolišem do 3 sata. Od 3 sata krene da se lomi u meni, a kad su intervjui, su, verovo ili ne, zamislite ljude koji dođu na intervju i kažu meni, e, tamo sam lago iba, kod Ivane, a sad ću te kažem. Da, pa oni više, oni to i ne kriju, oni to priznaju. Da, priznaju i meni pričaju istinu na intervjuima. I zamisli ja posle da im dođem na pitanja. I zamisli ja počne drugu priču da mi priča. Pa to vidi, ja ne znam šta, neki glas bi iz mene izašao, neki svevišnji, nemam pojma. A reci mi ovako sad kad gledaš ovo Dejana, skoro godinu dana kasnije od njegove pobjede,
Da ti se čini da se skroz oporavio od svega, videli smo... Apsolutno sam ponosan na Dejana kao ličnost, sada, trenutno... Ložiš da te sad promijenu. Nemoj da se ložiš. Da, promijenu da se demoliru. Znaš zašto? Za sve ono što su mene optuživali, meni je jako drago što Dejana sad, po priličan broj, pričam o ličnosti. Ne pričam, ponavljam o onome što je toliko jako interesuje javnost. Pričam o Dejanu kao ličnosti. Što uporedite Dejana tada i uporedite Dejana sada i ono i one bolesnike koje su mene krivili da sam ja krpao i čak i oni u određenim trenucima, oni bivša mu žena, znači u određenim trenucima da sam ja njima razrušio život, da sam ja njih uništio, da sam ja tu sve skuvao, da sam ja... Ja sam rekao, djedinica, ti si brate onaj lik, rekao, onaj uzmeš za kjer ja gledam, gurneš mi u kanal, da, to i onda uzmeš, zoveš sve ljude, i onda kad si oni dođu ti kao pružaš ruku, kao vadiš mi stavljaju. Ja, to mene najviše iznerviralo u tim trenucima. Znaš kao da se ja pokažem dobar. Prvo, ja u javnosti nikad dobar biti neću, jer ja ne umem da cijučem i pijučem, da ja uđem da mi šalju babe i dede koje kakve pre neko večer sam prokomentarisao, nebitno, zna šta, neki ljudi su poslali nešto tamo nekim ljudima, ja sam prokomentarisao, bože što ja nisam toliki odran da ja to dobijem. Jel razumeš? Znači, ja nikad neću biti osoba koja će biti generalno u narodu neko ko... mene ljudi na ulici, mene ljudi vole. Zato što kažem ovo milionom, jer pametni ljudi, jer provale te majmune, razumeš? E, ali, znači, to me najviše izdavljalo ko gurneš mu kanal, pa me izvučeš iz kanala, pa ovo, pa... Evo, vidi, sve da je bilo. A ja sam namerno radio neke stvari, mislim da se ne lažemo. Sve da je bilo tako. Uporedite Dejana Šepačkog i uporedite Dejana Veterpičkog. Znači, uporedite te dve stvari, uporedite te dve... Da, znači, uporedite te dve stvari, uporedite te osobu koja je išla kao mrgut po kući i osobu koja se 24 časa smeje. Uporedite Dejan ovo dešava, uporedite Dejanove slike od tada, uporedite Dejanove slike od sada. Uporedite Dejana sa tuđom porodicom, uporedite Dejana sa svojom porodicom. Znači, i negde, i komunikacija je drugačija. Nije potuljen toliko ko što je bio podmuka u trojici, nije, a i u petici, u popriličnom delu, kad je bio emotivno, pa dobro, tad si bio tu i negde, i to je negde se opravda. Ali u trojici nije bilo razlog, ako si ti druže u sreću i ljubavi, u sreću, draku, mi tvoj njeg je udjeli, mi to ovo, mi smo ono, onda nema potrebe za ovakvim idenjem kroz kuću i pravljenjem paper kada mi odšao frizera ili nije. Znači, mislim, sumar, ali uporedi, tako da... Dobro, na kraju je i postao najpravedniji titul. Tako je. Pa i titul. Da, titul mi je vrata izla glave. Ovo je zbog radničkog ambijenta, da se vidi. Prvi maj. Tako da, vidi, da ti kažem jednu stvar, posle svega mi je jako drago. Zbog svega, iako sam radio, jesam radio, namerno sam radio, jako mi je drago. I kogod ima što da mi zameri, može da pije. Možeš da mi pomožiš pip, kurac. Ajde da pitam i Veterničkog Dejana, videli smo skoro da je tvoja devojka Nova Jovana bila u Veterniku. Kako su je, mislim, videli smo da su je dobro prihvatili. Da li misliš da su je možda najbolje prihvatili od svih prethodnih devojaka? Svaku će sam sam sam. Da, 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 da. Nije, da kako. Znaš kako, stvarno su je dvije godine ono fuku. Mislim, ja meni sam svaki put pričam, znate, to bilo pitanje kao kako ste prihodali, znaš... Ali dobro, to je generalno nekako pitanje zašto se ta tema provlačila kao da tvoja porodica nije prihvatala Dalijevu, pa... Kao što devojka joj radi, ono... Nije iz realitija. Nije iz realitija, nije taj neki svet, nije upoznala, vidi da nije, ono... Van Vinkle i ostalo. Da je ovo i našeg princa od Elsa, mislim. Da, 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 da si ima naš, ono... Ovo, toko, zašto kje bi da pitao sam da si ima sreće, znaš. I šta, šta god to bilo, da, i neko ko to je najdraže i vidi da je meni lepo, toko da nema potrebe. Ali meni nikad prihvatiti neću, svojma meni namita nikada! Tuži ga, crge tuži, postoji malo preporuku. Skiramo na izvite, skiramo. Imam i 30 djetić, kaš tuži, utaj ga kada to dobro. Vidi te, normalno, vidi. Ja unutra, i meni su, meni je rečeno neko bio rekao tu, znaš da bi Biljanosova bila napadina. Jeste, bio je baš jedan trenutak kad jeste baš bila javno to. Dobro, pa i ja bi kao nečini roditelj isto. Radio, mislim, ajde da se ne može. Ja nemam, to ja sam mu govorio, nemoj da se meša. A on, ja mu kažem i vidim kod njega, da, a ja mu šapnem to da se... O, ja kažem mu slučajno da si rekao, eto, čuo sam, ja bi ga rekao, nije mi razumeš ovo što ulazi. A on, druže,
za stolom. Zato što mene zašlo. Joj, 10.000 evra! Ali da ne znaš kako sam... Da se roditelji oprose, brate. Ne. Da, ali samo ti kažem nešto, kad, na primjer, vi kad ste unutra i sad i zovu novinari, roditelje i vaši fanovi im pišu na Instagramu i desne situacije, oni u nekom trenutku stvarno bukvalno moraju da se oglase, jer kao ta njihova čutnja, svi su kao što čutite, zašto ne prokomentarišu. Ko to, ko to svi? Ali ljudi, ljudi koji pišu, koji brate, pa ti pišu ljudi. Ali nisi svi ko ti, ko ja, mene mogu da pišu do sutra, oglase se ja ću nam čemu jebim, preko. Da, rezoneviram, na primjer, šta se ti sad, na primjer, oglase se mama. Onda tu se već vuče neki drugi lik, onda tu se već vuče 50 nekih... Ne, što se mene tiče, niko se nikad oblačio, nije to, to zna. Kažu što se mene, i onda se iznervira da kaže oglasati s nama, šta se sad oglasio, sutra, danas se svađa, ali vidi, sutra pričamo. Ali to je, vidi, da ti kažem, to je negde instinktivno normalno, razumeš? Da. To je negde instinktivno normalno, ja sam to, meni je to apsolutno normalno stvar, vidi, pa sam si da je neko moj, da mu neko kaže, pa ne ono što sam ja tebi govorio, nego sedminu, desetinu toga. Pa druže, pa ja bi mu i ja bi mu porodicu našu stavio ispred kuće i vređao ovako preko kapije. Jer punem ti se životom, preko kapije bih vređao. Stoko, mamla, sam si ti mog nekog, sam si meni da je sestra ili brat ili neko unutra i da neko nemu nešto kaže. Pa vero mi, ja bi našao tu porodicu. Ja bi otišao, na kapiju bi otišao i lajio bi 24 časa. Opet mi je drugačio kad David se, kad će odlazio se David, i odlazio se mama. Drugačio mi je nekako kao naš brat, pa je drugačio nego mama, sad znaš, šta će da znaš ok, da trpi tamo te komentari, te... Jer uglavnom kad se oglasiš nešto iz reality, ja stvarno... Bolje ona trpi nego, bolje ona trpi nego. Ovak će David to i David se postao da se svima njima. Znaš, da, da i Keva se spravda. Da, da, sad uhvatiš i sprdaš se, ali ako je pitanje Dejana tada i Dejana sada, Dejan sada. Da li misliš da će uskoro stati na ludi kamen? Pa ako želi neka stane, ali nek još malo procunja. Kao što sam pričao i kad je bio sa Aleksandrom, dajte molim vas, znači to sve. Negde i on tu tak kapira, neka prvo, ako će da cunja s ovom devojkom, još 5 godina. Cunjuj 5 godina, boli ti dupe, pa se uzbite. Ako ćeš da se šaltaš, ako ćeš ovo, ako ćeš ono, jer i on, ja s Davidom često komentarišem, ja rekao, oj, evo ga, ovaj sekula ponovo, znači, što radi. Nije, baš tako, svaki taj brate ludi kamen, ja ako stanem njegovom puca, brate. Ne, rekao sam stvarno što se tiče kao sad, ženim bi to i ovo što sad ti oženiš i sad to je kao dokaz, ne znam čemu. Ali šta je pojenta formalnog potpisivanja i da ja odem predsjednik opštine Zvezdara na kom živim, kažem ja ću se rokam s tobi tom osobu. Mislim, ajde da ti potpišem ovde, ajde da ti potpišem. Izuzet nekih imovinsko-pravnih odnosa koji mogu da se definišu i mimo toga, postoje notari, postoje advokati. Ako sutra u životu s nekim kroz život živiš 20 godina, pa ne želiš da stan koji ste kupili, znaš ono, ti lepo možeš da napišeš. I u slučaju meni nešto da se desi, ta osoba napiše u slučaju meni nešto da se desi, ostaje to. Mislim, alo, ono ti 21. vek, civilizacija, alo, majmuni. Ja sam, jebote, mislim. Dobro što si ti uvek pričao, a sad te Maja često citira, nije bitna forma nego suština. Da, to često, to često. Maja, buko to... A mi negde mi se prevrne droga, ako kad negde upotrebe, a da to baš i nije u odgovarajućem kontekstu, onda me zaboli ovde, ko zona komforta, rekla mi šopička, za zonu komfora. E, ja sam ovde krenuo da ložim zona komforta. Znaš, i onda, znaš, uzmu tako pis, prevrću neke, pričaju neko što pričaš i zavole te upo. Uzmi komuniciraj na način na koji komuniciraš. Ekavica i ekavica, kako god! Znači... Ma lijeko i mlijeko. Da, Ivarnik. Naknadno uvatrano. E, to su stvari, na primjer, koje ljudi gube identitet. Znaš, ja sad, ja ne znaš u čemu ja prevaljujem. Tako što kad popijem jedno, dve, kad me prevrne na kosovski duše, pa vi ne možete da vjerujete. Ja se, još ako je neko s juga, neko južnjak tu, kad me izvrnu, druže, kako ovako pogledaj, znaš, prekini, ovo, znaš, kad me izvrnu na južnjački, a samo kad popijem dve, znači to je ćao. Da. Tako da ne želim se, ali treba od planina da živimo do vike zajedno. Ja ti pratim sve ono što si... Jer što lažeš? Da, ali ono kao da smo baš zajedno. Oni posao što si nešto pominjao, da li... Dva posao koje da pojedem pokrenu. Jel to uskoro kreće? Pa treba da pogledam. Mislim, nisam sam nešto kao da sam zalaufao, kao da sam zagrezao skroz, rade se mi u glavi. Ništa, Maci, hvala vam. Hvala tebi.